jasno i glasno pohvalimo i mi konja za trku imamo. Naš prelepi Zlatibor je, pored niza priznatih i renomiranih pisaca, slikara i ostalih umetnika i naučnih radnika, iznedrio i talentovane generacije boema, kozera, šereta, kojima je erska duhovitost bila znak prepoznavanja i poštovanja. Ništa više od nešto više od svakodnevnog života, jer im omogućavala da uz svo obilje svakodnevnih obaveza i problema ne ilaze vremena i mesta za nadgornjavanje svake vrste i čuvene erske duele u nadmudrivanju. To su i danas među nama prisutni potomci onih era davnih predaka koji su prelazili mostove jašući Turke, nadmudrivali kadije koji su ih i tužili i sudili, sakupljali priloge od naivnih zulumćara kao predstavnici era sa onoga sveta. To su one ere koji su se, kad im je dobro, smejali što im je dobro, a kad im je bilo teško, smejali su se da im bude lakše. Ponovo je pred vama ekipa erskih glumaca amatera, pojačana kolegama, profesionalnim glumcima Narodnog pozorišta iz Užica, Momčilom Murićem i Batom Jelisavčićem, ovoga puta u scenama pod nazivom Kafana, za koje su materijal prikupile u okviru akcije očuvanja erskog humora pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije, Snežana Đenić i Mirjana Lopindrizo. Kafanu je bazi tog autentičnog materijala adaptirala i režirala moja koleginica Biljana Zdravković. Dame i gospodo, red je da konačno čujemo šta na ovu temu imaju da poruče naši glumci u sceni u Kafani. Popodne nekako, a uveče nikako. Mnogo piješ, bre Stevane, mnogo. Pa kad me ti nećeš? Ja hoću. Hoćeš? Ali sutra. Pa što me, bre, nećeš? Pa vidiš li da ti sedim po ceo dan ovde u kafani, samo u tebe gledam. Kućeš veći dokaz ljubavi. Joj, joj, a ti baš nemaš ništa drugo da radiš, jel? Radio bi ja, nego nema posla. Ma ti si moj najveći posao. E, ko bi vama muškarcima verovo? Pa meni možeš sve da veruješ, znaš. Ja što ti mislim, ja ti to u lice kažem. Pa ako druge i lažem, to nije tvoj problem. Tebe nikad ne lažem, nikad. E pa neću ni ja tebe da lažem, nisam zainteresovana i to ti je. Ama lepo je meni govorila moja baba, rogatom i kuratom ne veruj. I ti si baš na kraj srca. A još ni u školu pošao nisam kad sam to prvi put čuo. Rogatom i kuratom. Ajde ovo rogatom znam šta znači. Bacio me vo jedno na zemlju, zapamtio sam rogato za ceo život. Ali kuratom, ne znam, sve odmahuju glavom pa kaže reći će ti se samo, ko da je državna tajna, Bože me oprosti. E, to kurato, to ti je najopasnije oružje na belom svetu. No, znaš, pričala mi baba kako se narodu svašta priviđalo. Kaže, ima đavo onda na ćupri preko onda kod naše one vode. I kad noću prođeš tuda, on te samo svuče dolje, uviri i udaviš se. No, i Đoše, kaže jednom dvojica i kaže jedan drugom, joj, sreća te, ja imam ovu dvocevku. Ali ne stigoše ni da je upotrebe, đavo ih lako obori u vodu. E, sledeće veče opet naiđoše dvojice i kaže, joj, pa kako da pređemo u vodurinu, znaš li da tamo ima onaj đavo? Ma kaže, imaš ti išta od oružja? Imam, kaže, pištoljčinu, ništa ne mogu da brineš. Đavo jednog i drugog pravac u vodu. E, treće veče ti naiđoše dva pijanca i kaže jedan drugom, joj, bogati, jel no ona ćuprijać ima đavo? Imaš ti, kaže, išta od oružja? Imam Stojka! Đavo nikad nije čuo za to oružje i pusti ih da prođu. Al sutradan on odmah u selo i pita jednu babu. Je li, bogati baba, kako vam je to oružje, taj vaš Stojko, šta je to? I prođi me se, kaže, bogati, to ti je mene još pre 50 godina zgodilo i još rana zarasla nije. Ej, ti si mene tako pravo u srce pogodila, pa nikako ne mogu da se odbranim od ove ljubavi. Joj, joj, pitaj da mi je. Dobro jutro, dobro jutro. Evo, pa ti opet stigao pre nas, Bog te zna. Mi možemo da poranimo kogo god dođeš, ali pre njega stići ne možemo, pa to ti.
Jeli, jesi li je konačno isprosio života ti? Evo, baš sam sad hteo kad vas dvojica najde ste. A nemoj ti zbog nas da se brineš, mi ćemo samo po jednu pa ti dvije. Jes, jes. Po jednu? Po jednu. E, ajde, vidi mi to čudo. A, pa ne pivo ti mi više ko pre. Sad samo sporadično, onako. A, to su nam neka ba, povremena alkoholica. Jes, mi to zovemo plovidba. Ja, plovidba. Od kad ostado ste bez posla, mnogo mi plovite, prijatelj. A, to je prekookeanska plovidba, sjele. A jeli, Milomire, što ti osta bez posla? Što dobio otkaz, a? Ne, ma jo. Nije dobio otkaz, sam je čovjek dao. Pa slušaj, vozio ja neku robu za but, znaš, i trebao sutra da se vratim. Ali da, idem tamo na neke moje prijatelje, sednemo, reč po reč, čašu po čašu i tako, dan, noć, noć, dan. Ostanem ti ja 5 dana. Pazi, direktor zove svaki dan. To sađuje, ja ne mogu da se opustim s ljudima, ne zovem. I konačno se ja njemu javim. Javim mu se posle 5 dana. O, na mene drvlje i kamenje, te ovaki si, te onaki si, što to ne dolaziš, znam. Ja njemu sve lepo, fino, reko, slušaj direktore, ti si mi ko otac. Pa koji otac? Bolji od oca. Otac me nikad nije poslao na more, ti ješi bok je tvoj. Slušaj, reko, ostaću ja ovde još nekoliko dana, mnogo mi se sviđa. A što se kamiona tiče, sve jedno je da leži ovde pod palmom ili u čajtini pod orasom. U ladovini je, ne brini. Evo, prijatelju, da si učio školu, ne bi ti to tako bilo. A ti što mi kažeš, Bogdan? Ja, što? Ajde, čuti, majke, pa ja se sećam još tvog pismenog sastava iz srpskog. Bila tema, pazi ovako, jesen u ovom kraju. I? I da čujete kako glasi sastav. Kaže, krmac kiče, šekire zveče, motorke ječe, a i šume opasnost vreba. Eto, to ti je ceo sastav. A ceo ti, sećam se ja kako si ti pisao o sastavu Vuku Karadžiću. Pa šta s tim? Šta s tim? Slušaj šta je pisao. Vuk Karadžić je rođen u Tršiću te i te godine i složio azbuku. Ceo sastav, 3 rečenice. Čekaj, molim, to ono meni ne zna ni toliko. Nemoj molim. To si upravo. E, vas dvojica ste pravi tandem. Jedan nekvalifikovani radnik, a drugi kvalifikovani neradnik. Jel, ti... Kako mi promjenimo piće? Može kisela voda. Šta će ti kisela? Što? Ona reći u rakiju nasula vode, čuti. Aha. Mladi se, daj ti nama sad 2 rakijice. 3! Ove! Aj, sedi sad. Ne mogu, ne mogu, zaplovit ćemo i kuću onda. Sedi, to, jel imaš? Imaš to za morsku bolest. Ne mogu, došao sam auto, moram posla u trafiku kod Pazara. Koji se ustavit ćemo milici, ako onda, ma ne mogu. E! Aj, pređi vam, pređi vam. Čuo sam da si postao moderan. Sedi. Nabavio je kondome s ukusom malne, višnje, trešće. Opa, čekaj, pitam ja tebe nešto. Jeli, hoš ti da praviš kompot ili da kecaš? Jeli, što ti ustavljala milicija života ti? Joj, vraća se sa nekim. Ba ne radim. Vraćao sam se prošle godine sa neke slave, znaš. I ovaj, onako bio dobro pripić. Baš, ma mrtav pijan bio. I gore na petlji kaže on, ustavi me, dobro večer, dobro večer. Dokumenta, izvolite. Izađite iz auta, ja iz auta, preseče me sve žvade u pravo koleno udari. Ma ne mogu na noge, da mi vrti levo, vrti desno, da me ne uvati oni pod vazduha, ja padam, kaže. Pa dobro, prijatelju, šta sad da ti radi? I sve mi nako drži. E, reko, radi mi šta hoćeš, samo me nemoj puštati. Slušaj, ja više ne vozim auto, poskupilo ovo gore, ovo vražuju mati. Meni nije poskupilo. Kako tebi nije gore? Meni, Boga mi nije, ja stvarno sipam ziljom ti mene. Nego, dajte ti mlađi se nama još po jednu. E, moglo bi nešto i da meznemo. Šta da mezneš, gledaj koliki si stomak pustio. Nemo. Ispod velikog bureta veliki šajtov. Joj, joj,
joj, svi li ti ste isti, svi se samo palite, vamo čora. E, tako je meni moja žena kaže. Kaže, Bog te tvoje milomire, samo se fališ, a nikako to da pokažeš. Rekao, slušaj ženo, ti znaš za naše običaje. U kući se nikad velika pršuta ne ide, to se čuva za goste. Mi jedemo samo ne male, znaš. Vesela baš nema sreće. Što? E, ona moja je baš bila sreća kad sudala za mene i to sam tako. E, baš se pitam zašto. E, slušaj, pažljivo, ona ti se prezivala Gać. Ona novina. Ja, ona Nadežda, ja, ja kad sam je prvi put vidio, ja je rekao, gospođo, ja bih volio da vas vidim bez prezimena. I odmah sudala za mene. E, nesreća, pa mogu ti uzeti njeno kulti posle. E, pa to ti je sad moderno. E, zdravo živo, prijatelju, aj se vrati na jednu. Zdravo! Kovo bi jebak mu moj? Predsjednik izvršnog odbora. A, pa kod je ovako poranio Bog ti? Evo ti stalo ide ovako pola sata pre svih. Plaši se da mu neko nesete u fotelju. Pa jes! Pa išla ja neko jutro da se žalim. Što ti? Ma šta što? Ma nikako da registrujem ovaj lokal. Te treba ti ova potvrda, te treba ti ovo uverenje, te ona potvrda. Skupljala ja ljudi 2 mjeseca, i skupim sve. I? Kad oni mene uopšte mi kažu, e ne, vaš overenu takso, ma kojo takso, jebe. I odem ti jako tog predsjednika, tog izvršnog. Ovog što radi i uzoru. Izvršnog. Dobro jutro, rekao predsjedniče, ja sam došao nešto da vas pitam. Kaže. Rekao, imam kuću, imam sobe, imam ja i prijateljice, imam iskustva, imam čak i crvene fenjere. I šta mi još treba da otvorim javnu kuću? Ja, šta kažu? Stručna sprema, kaže. A to se na aerodromu proverava. E, aerodrom, to ti je čuveno mjesto za ljubavisanje ovdje na Zlatiboru. Ja ću to da ti sredi, nemoj ništa se sikira. Pa hoće, po političkoj liniji, hoće. A je li u političkim si vodama, a? Pa pravi glam. A je li Ljube, Ljubiša? Kaži. Ja sam čula da ste vi političari totalno loši ljubavnici. Kaže, stalno mi je ta politika u glavi, a vamo ništa. A, nemoj mene o tome pitati ništa, ja sam skroz loš političar. Nego, živjeli. Zdrav si. Jeli, prodate li ti onu kravu? Jo, nisam. Treba li ti dođe ona žena? Pa bila čovječ, dođe jedna gospođa, poče da zagleda kravu, znaš, gleda je pola sata, pa zapitkuje te koliko daje mlijeka, te gicali se, te ovo ono, i malo, pa je uštine za vim, znaš. Što? A opet nešto pita, pa je uštine za vim. Što je? Krava se uznemiri, poče se gica, čovječ, kaže, ja neću da kupim ovu kravu, gica se. Slušaj ti, gospođo. Da sam ja tebe samo jednom uštino za sisku, koliko si ti puta ovo moju kravu, pa i ti bi se gicala bok. E, neka si je, e, dobro si je. E, joj, lako je vama sedeti, neko mora i da radi, znaš. Se, sedi, ajme, daj račun da platim, ajde. Kućeš, ajde, bolje. Ba, ideš negdje u nabavku. Pa ja moram da poručim robu to. E, a poruči ono nešto za... Ja, malo za mušku. Za potenciju, vidiš da nas političare bije loš glas. Imam već. Šta imaš? Šta imaš? Mušku vodu. Muška voda? Zašta ti to bogat? Pa za muško. A kane ti lepo na ime, muška voda. Ja. Kupi i bit ćeš sreća. Ja šta ću da kupim. Šta li mi gove da riču, nema zašta koncentra da im kupim, a ja stojku da kupim vodu, ježi. Bože, sačuvaj, samo se pitan kako li mi ne dosadi ista priča svaki dan. Koja ista priča, mi 7 dana možemo da pričamo da se ne ponovimo, jel tako mi je mi ne pričamo? Brate, evo sad ti ispričam jednu novu. Slušaj, jes malo 15 godina stara, ali niste čuli. Znaš ti onog Miletu Petrovića? Radio sa mnom, znaš, bili mi u istoj firmi, nisu likvidirali ona stečajna mafija. E, pazi, ovo sam ti priču, ja ispričao pre 15 godina Puriši Đorđeviću. I mogu ti reći da je danas ta priča kola po Beogradu. Ja. Pazi, ovo ti je biser, slušaj dobro. Slušaj. Pazi. Pošli ti Mileta i ja u Beograd, službeno, znaš, i svratimo u jednu kafanu na ručak. Sedeo mi, naručimo ručak, ali da više, nema ručka, ali nema ni Milete. Pitam ja konobara, jel prijatelji, vidjeli ti ovog mog pajtosa, gdje ovdje on? Kaže, eno ga u kujni s kuvaricom. Opa, strpim se ja, čekam pola sata. Znaš šta, ne mogu više, ne izdržim, uđem ja pravo u kujnu, kad? Moj ti, prijatelj,
još se rve sa onom kovaricom kako. Eko, Mileta, Mileta, bok te tvoj, pa ja jednim udarcem Vanja ubijem vola od 500 kila, a ti se još rve s tom ženom. Znaš što on meni kaže? Prijatelju, ne bijemo u isto mjesto. E, računa, 400 dinara. Ej, dze, nađe to, 400, ajde zaokružimo na 500, može. Opa, vidi mi. Može, može. Kala nje, kala. Dobro je da danas nešto može. E, a jeli, hoš sudat ti za mene, a? Ne hoš. O, jeve ga opet. Što? A, pa ožalila si muža, evo, prošlo je već 2 godine, sve po redu kako treba, a i znaš šta, ne mogu više da dolazim ove svaki dan u kafanu silne pare potrošiti. Jeli, jesi ti skoro bila dobiteš boja na grobu? O, boja! To, ja. Pa, meščini, nisam skoro. Pa treba, ideš, sramota, treba. Sramota! A je? Pa što ne obilazi o mene ako je sremota? A dobro, dobro, še to si upravo. Evo ideš i Stevan te obilazi svaki dan, pa mu ništa ne vreći. Slabo, bajda. E, znaš šta je? Ne znam. Pa nisam više ni ja naivna. Udavala sam se ja jednom. Ako se ikad budem ponovo udala, četvore ću oči ja otvoriti. Četvore. Pa dobro, šta meni fali? Je, ja, šta mi fali? Šta je mu fali? Ja. Šta mu fali? Ja. Kao prvo ne izlaziš iz kavane. O, to zbog tebe! Zbog tebe! A drugo, vidi ga kak' je pogužvan sav. Jesi dobro. Pa dobro, zaspo u košulji si. Ja bio pijan sigurno. Pa, ma čovjek radi umora. Pazi, pazi, da ti kažem, Monika spava, spava ko gospodin čovjek u odijelu. A kao treće, iskremana si. Ujo, pa ti si iz bioske! E, još da nađete kuma i šljivovice i puška. Dajde, dajde još jedno pivo za mladec. Bože, sačuvaj pivo, parakiština, pa pivo. A dobro, kako ti misliš da se mi napijemo ako ne bešno pić? Ajde, kako? Pazi, pazi, samo ladno, pa klizi. Ladno, ladno, no šta, voli čovjek pivo. E, ajde, vam verujem. E, verovala sestra Zlatka, ne verovala, nama je sve jedno. Jer nas i da grom ubije, ljudi bi rekli da smo umrli od rake. Jes, hvala, ovaj narod izmišlja što jesi što nije priča. E, i odmah da ti kažem, ako ikad nešto budeš čula o meni? Ja? Ma da nema šta, nema šta. Nemoj da veruješ. Ja sam ti miran čovek. Tih i povučen. Povučen, a? Ma ispod mire stođa vola vire. Joj, ti konaj moj komšija Pero što mu umrla žena prošle godine. Ovo je umrla... Pa Peru, jesi. Ne znam. Jesi, jesi. Išao je bilo... A, slušaj, išao ti on, mužice, u javnu kuću. On! O, šta to kao? Jesi, jesi. Pa do duše što da ne ide mlad čovjek, pa nema dobro. Ženu, pa šta? Pa dobro, ne kažem to, nego pazi, razumijem kad čovjek od ušice zna gdje je pijaca, zna gdje je železnička autobuska stanica, pita mi da njega, Bog se tvoj Pero, kako neko nađe javnu kuću ušice? Pa ja sam je teško. Kaže, znaš šta mi kaže? Teško naći guzici vodeničara i ovci čobanina. I kaže, uđem ti ja tamo, izađe, dođe neki gospodin, kaže, izvolite, donese slike, hoćete crnku, plavušu, rekao, ja bi crnku, kaže. Crnku, normalno. Vrati se on za 5 minuta, kaže, izvinjam se, crnka, zauzeti, može li plavuša? Pa može. I ja njega pitam, rekao, Boga ti pa priupitali ti tu malu, rekao, šta radi, čija je ovo ono? To, čija? Ma jo, kaže, nisam reč progovorio, nisam imao vremena da dangubim pitanjima, uzao sam najjeftiniju tarifu. E, slušaj da ti kažem nešto. Ja to tebi nikad ne bi uradio, čuje. Nikad. Nikad. Evo, evo uzmemo se ti i ja, na primjer. Na primjer. Na primjer. A, i ne daj Bože, ostanem ja udovac. Na primjer. Na primjer. Na primjer. Ne. Ja to, ja, ma ja nikad u javnu kuću ušao ne bi, nikad, ma ja bi žalio za tobom do veka. Bi. No, bi. Jer bi. Bi. Yes. Bi. Eva, slušaj, toliko si mi naporan da ću se udati s na tebe, to čisto da mi ne dosadno. Ja, Bože! Daj onda. Da se. Udat ću se, pa tamo zatvorila kavanu. Slušaj, da ti kažem, i nama je naporno da gledamo to vaše tune izvijest. Jes, ko ovim turskim serijama može sad čuo. Jes, u noću se sadjate, ujutru se pominati. Slušaj, ja se toliko podatresem kad se vas dvoje posvađate, ne mogu 3 dana dođem sebi, bolj. Jes, jes. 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 Nego, hoćemo pinče za mladence. Može. Može. Pinče za mladence. Jo. Jer nama je ovo piće
jedina lek za dušu. Yes. E, nemojte se toliko lečiti, ko Boga vas molim. Znate šta? Pošto ste vas dva svedoci ove naše ljubavi, pa red bi bio da budete svedoci na venčanju. Slaže se. Može. Pa slaže se, nego šta se, nego slaže. Evo, složen je odmah, ja ću da mu budem kum. E, slušaj, ja ću biti tvoj kum, ali pod jednim uslovom. Kak je sad uslovom? Da ne zatvaraš kafanu, te ću ja da provodim dan i noć i Bog te tvoj. Da, imamo se mi ovdje družiti vrena. Da se javiš jednom čoveku. Zapamti, taknuto, smaknuto. Ne čaknuto, Branka. Taknuto. Ko debel? Ja debela. Šta je tebi, Branko, kakve zavese? Uozbilji se. Važno je. Slušaj, javit ću se ja tebi. Zdravo. Ja debela, ja debela, u školi me zvali skelet. Mala sam bila, svi su bili lepi, bucmasti i debeli, samo ja. Nisam ni znala šta je to skelet. Idem kući i sve u sebi ponavljam, skelet, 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 da ne zaboravim. Pitam mamu šta je to, zašto dušo? Kažem, u školi me zovu skelet. A to? To je zlato, lepotica Jugoslavije. Jao, i što sam bila srećna. Skakala sam i pevala, ja sam skelet, ja sam skelet, ja sam skelet. Ja sam skelet. Kad sam saznala šta je to, onda sam pokušala da se malo ugojim, da se utapaciram. Išlo je vrlo teško i sporo. Po 6 jaja sa šećerom, samo malo smučkam, brzo popijem, trk, legnem na krevet, dišem tu poko da ne povratim i tako dva puta dnevno. Jedno jutro,
probudim se, ležim ovako na strani, ruka mi ovde. Dobila obline. A na vratu dobila plikove. Pitan doktora, doktore, šta mi je ovo? O, doktore, šta mi je ovo? Vrti glavom i kaže, moramo da ispitamo toleranciju na jaja. Kad se nisam ubila? Znači, opet vraćaj se u skelete. Branko, Branko, jel možeš da dođeš na ono mesto? Da budem strpljiva, dobro, hoću, za sat, dogovoreno, čekam, ćao. Gde sam ono stala? Kod skeleta. Kasnije, kad sam malo odrasla, novi problem, sise, pravi od naramenica, ušivaj u kupaći kostim. Čvrsto prišivaj, sa svih strana, ušivaj, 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 da slučajno ne ispadnu prilikom plivanja. Kad izlazim iz mora, muka napune se vodom. E, tu su bile potrebne specijalne veštine. Naglo okretanje ka pučini, pogled u daljinu, a ovamo cedi batom. Trebalo je sve to smisliti i izvesti. Od tada ne volim more. Ne mogu da ga smislim. Samo planine. Zlatibor je zakon. I leti lepo, obučeš džemperčić, zakopčaš se do krila i uživancija. Da je u moje vreme bilo silikona, ja bih stavila najveći broj. Ovoliki broj. Da se vidi iz vasione kao kineski zid, ovoliki broj 12. Da prvo idu sise, idu, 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 pa tek onda ja. Da me niko više nikad ne pita gde su. Jesam ih zaboravila kod kuće. Zašto ih nisam ponela? Tu su mi se popele, tu su mi se popele. Jeste, tu su mi se popele. Mada kad malo razmislim, ja sam mnogo dobra i iskrena. Ja bi svima pokazivala da vide ljudi šta su to silikoni. Dala bi im i da pipnu. Bilo bi vidi, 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 onda bi rekli da sam kurva. Ja ne znam kako ove pevačice. Mene bi bilo strah da mi ih neko dira, da mi ih ne zgnječi. To je mnogo skupo. Mnogo skupo. Ove moje. Nema veze što se kaže, džabe sam ih dobila, pa kako im bude. Da vidim ja, ovde imam jedno koferče. Nekako sam ga zatvorila da probam da ga otvorim. Samo malo strpljenja. Unutra su evrići. Ne može da se otvori. Alo, Branka, spremi se da za jedno sat dođeš. Molim te ko Boga. Ne mogu da ti pričam, nije za telefon. Nećeš da dođeš. Dobro, reći ću ti, našla sam kofer pun para. Jeste. U direktorovoj kancelariji u nekoj kutiji slučajno bio malo odškrinut. Pun. Kako čega? Evri. Jeste. Ne brini, ne brini, obukla sam se, ne bi me rođena majka prepoznala. Čekam te. Dogovoreno.
jedan moj rođak posle drugog svjetskog rata je isto hteo da deli pravdu kao ja sada. Ja ću im doći glave. Sve su ovo naše pare, sve smo mi ovo zaradili. Ovaj moj rođak pošteno ukrao da vrati ljudima ono što su oni zaradili. Ovi ga uhvate, osude ga na smrt, kažu kapitalista, streljaju ga. Sram ih bilo, kako ih nije sramota. Kako ih, ko da je njima bitno da li je on živ ili mrtav, a njemu je to mnogo bitno. Ovi njegovi rođaci i moji rođaci, pusti Srbi, našli se na velikim mukama, morali da smišljaju šta će i smislili, napisali, umro u prisustvu vlasti. Imam njegovu fotografiju, ponela sam samo fotografiju i dokumenta, zlu ne trebalo. Imam dokaze, sve znam šta su radili. Sad ću da ga nađem. Samo malo. Nisam ga ponela. A ovaj? E, ovaj je opasan. Ova fotografija, ista ovakva visi kod nas u kancelariji na zidu. On je umro. Samo ti lezi tamo, opušteno. Nisam te željna, dosta sam te gledala dok si bio živ. A onaj naš direktor plače za tobom. Da mi je da ti se pridruži. Pa da i njegova slika visi pored tvoje. Da me i ta tragedija nađe. Više se on mrtav nego ja živa i danas pita u našoj firmi. Više. Šta me gledaš? Da se ja pitam, nego se ne pitam, ne bi ti meni sad tamo visio. Visio bi, ali kad si bio živ. Zbog tebe mene ne računaju u članove firme. Ja još ne verujem da je on umro. To je jedan bandit koji je svim ženama dobacivao i jurio i nijedna nije uspjela da mu pobegne. To mi je vrlo čudno. A ovo je moj Brka, moj muž. Vidi ga li je lep? A? Ima pogled, ne pitaj. Oči krupne, crne, ko Bin Laden. Kad me pogleda, srce staje. Zagrli me, samo ušima mogu da mrdam. Sve ostalo blokirano. Blokada totalna. Kad smo se venčali, nije on mene preneo preko praga, nego ja njega, bio se mrtav napio od sreće, čovjek što je ovakvu ženu oženio. Sad me ostavio. Zaljubio se u neku klinku. Ima 49 godina. Šta da radim? Ceo život neka komplikacija. Pre jednom ušao u kuhinju i s vrata kaže, lezim. Šta kažeš? Gledam ga u čudu. On opet lezi. Gde da legnem, čoveče? Kaže, tu na astalu. Kako? Kaže, isto kao kad smo sina pravili. Jao, navalio. Ja se jedva setih kako. Legnem, evo ovako. Ja dobro pitam. On se naljuti, skoči i ode. Šta ću? Ne znam bolje, nisam kriva. Šta da radim? I ja sam, kad sam bila mlada, ja sam se zaljubljivala u Kokana. Imao je limun žut džemper na zakopčavanje i loknice. Zvali su ga Veliki Kokan, bio je najdeblji u školi. Seo pored mene na sanke
i slomio ih budala jedna debela. Posle toga sam bila jako oprezna, morala sam da razmišljam dobro u koga ću da se zaljubim. Napravila sam spisak kandidata i sada ga znam na pamet. Bilo ih je 10. Saša, Mulina, Vlade, Vlade, Miško, Rade, Marko, Mišo, Saša, Miđo. Saša, Mulina, Vlade, Vlade, Miško, Rade, Marko, Mišo, Saša, Miđo. Jeste. Ovaj drugi Vlade sa spisak, ima njih dva, nosio je naočare, imao je novu biciklu. On mi se baš sviđao. Ja se njemu nisam sviđao. Sve sam uradila da ga zavedem. Gledala sam ga zavodnički. Izbuljim se, ovako gledam pravo u njega. Priđem u blizu, gledam, buljim u njega pravo zavodničko buljenje. I ništa, budala jedna, čorava. Peti sa spiska, Miško, zaljubio se u moju najbolju drugaricu Branku. U Branku. Ja sam potpuno zaboravila. U Branku. Pretila je da će da pokvasi glavu, onda da izađe napolje, da dobije upalu mozga, pa da ima istu pamet kao ja. Sram je bilo, sram je bilo. Kako je nije sramota, ona već ima upalu mozga, neizlečiv oblik upale mozga. Nije potrebno nikad da kvasi glavu. Nikad u životu ne treba da kvasi glavu. Sram je bilo. Koliko sam se razočarala i sa učenjem sam popustila. Nije mi uspeo ovaj spisak, dobila sam keca iz sociologije. Molim profesora, profesore, molim vas, profesore, pitajte me, molim vas, profesore, neće da čuje, kaže, nemam vremena. Molim vas, profesore, molim vas, jedva je pristao, kaže Gorice, dođi sutra ujutru u 7 na pijac da odgovaraš. Išao čovjek na pijac. Dođem ranije, sačekam ga, kako me ugledao, kaže, skupština, najteže pitanje. A ovo me pita, pošto šargaretna. I ode. Ja trčim za njim, trčim i odgovaram. Profesor, trčim, skupština, profesore, skupština najveći organ vlasti, organ društvenog samoupravljanja u okviru prava i dužnosti federacije, profesore, profesor. Pita profesor, pošto Pilić i pošto ovo, pošto ono otišao, sutra došao u školu i ispriča, ona Gorica skroz blesava. Trči po pijacu i odgovara. Taj isti nas je vodio na obavezno planinarenje, obavezno za ocenu i za zdravlje. Samo stane i poviče, za mno, ko može, i ode. Ja u Borovo cipelama, dva broja veći od brata, ovako planinarim. On juri, za čas. Vidiš ga u daljini, ovo licni profesor, tačkica. Ja planinarim. Razgledam lepote Srbije. Vidim biljke i životinje, ljudi nigde. Sretnem srećom jednog seljaka, pitam ga, da niste možda videli jednog brzog profesora? Zabaci on šajkač ovako. Gleda me, zagleda. Kaže, jeli dijete, znaš i ti gdje si pošao. Ja mu sve lepo objasnim i on mnogo dobar doveo me do kuće. Profesor se zaustavio posle 5 dana kod nas da pita, stigla ona mala. To vam je moj profesor. A, to mene nije briga, ja sam od svega uvek najviše volela da pevam. Svake godine u školi su birali solo pevače. Oni koji su najbolji pevaju na koncertu.
te devojke što pevaju, one su bile glavne, momci su ih obožavali. Ja se prijavim. Prve godine ništa. Druge godine ništa. Treće godine profesor svira. Ja pevam, profesor svira. Ja pevam. Kad bi ove ruže male zavolno da srce znale, profesor kaže, marš na mesto. Sram ga bilo, kako ga nije sramoto, upropastio mi karijeru. Ko zna gde bi mi kraj bio. I sad ne znam šta da radim sa ovolikim parama. Moram dobro da smislim. Ako uspem da otvorim koferče. Poznavala sam jednog, dok su komunisti bili na vlasti, zvali su ga drug lopov. Tata me upoznao s njim, tata bio čuveni komunista. Kaže, sine, tu upoznam, ovo je drug lopov. Lopove, ovo je moja ćerka. Taj je znao svaku, ama baš svaku bravu za čas da otvori. Bio je u zatvoru, oni ga dovedu u opštinu, trebalo da otvori neku veliku kasu. On pogledao čovek, razmislio, pristao, ali tražio dosta para. Kaže, ovo je jedino za što sam se ja školovao. Mislio čovek na tu životnu školu. Pametan. Majstor svog zanata. Majstor. Za dva minuta otvorio. Kad su oni videli kako je to išlo brzo, kažu, e, ne može, ne može, tako kratko vreme, tolike pare. On ti lepo tam zatvori onu kasu i kaže, sad ćete da platite duplo. Da bi ovo naučio, morao sam, Boga pitaj koliko brava da obijem, a u zatvoru sam bio 100 puta. Na kraju su mu platili unapred, tako je tražio. Opasan drug lopov, mnogo opasan. Da vidim da li će moći on meni ovo da otvori. Ima samo jedna osoba koju ja želim odavde da dam neki dinar, mada me strah nekako da načnem ove pare. Strah me da ne prođem kao onaj moj rođak, ta. Kad sam budala, trebala sam odmah, kad sam ih videla ovako s vrha, da pokupim. Oni ne bi ni znali da sam uzela pojma, oni ne bi ukoliko imaju. Volela bi da dam neki dinar baba Kosi iz mog komšiluka. Ona je mnogo dobra žena i mnogo glupa žena. Ona je čula kako bogati peru pare, pa stavila ono malo što je imala u mašinu, oprala. One se raspale, posle smo ih sušili zajedno. Šta će jadna baba Kosa? E, njoj bih voljela da dam. Ona mene brani. Zato što me ogovaraju u komšiluku, mnogo me ogovaraju. Nećete verovati šta pričaju. Pričaju da ličim na onu, Bože sačuvaj, onu iz porodičnog blaga, onu Zorku, onu što je zovu Kasandra, Đošinu ženu ženče. Ja ličim na nju. Na onu što pije ko smug. Na onu što kaže, ta, da pustim pitbula, ta. Bože, sačuvaj. Na onu ludaču što je okačila ovuda jabučice. Liči mi još i na onu Tankosavu Tasić, pa dobro, to ona žena zna da vozi rolere, bori se za svoje dete, to već nekako može. Bavi se politikom, to je vrlo, vrlo poučno, zato što je korisno i isplati se. Lako je reći, oni su lopovi, a mi smo pošteni, ali ljudi, kad vam se pare nameste kao meni, da ih uzmete, a nikog nema da vas vidi, nikog, kako da ih ne uzmete? Ja sad kad mislim na njih, kako su onako lepe, one od 500 evra, rumene, pa me gledaju ovako pravo u oči, sva se naježi. Moram nešto da smislim, pošto se ja u to ne razumem, da konsultujem nekog stručnjaka za ekonomska pitanja, šta da radim sa ovim. Kao
Evo jedna iz Krive Reke, ona je prve bračne noći pitala svoga muža: joj Marko, pitaj nekog jel varko? I posle je naučila odlično, kažu u selu svi da je odlično naučila. Tako ću i ja da naučim. Doviđenja, prijatelji. Naravno, vi ste za uzvrat svojom pažnjom i prisustvom uveličili značaj ove manifestacije, koja je pored sebe postavila ambiciozan cilj da postane renomirani festival dobre glume, kvalitetne muzike, konkretnije rečeno svega onog najkvalitetnijeg što se u Srbiji trenutno može pružiti posetiocima. U ime vas, naše najzahvalnije i najvernije publike, koja predstavlja jedan neslužbeni žiri koji svoje ocene saopštava izuzetno transparentno, jasno i glasno, aplauzima i burom smeha, dozvolite da još jednom izrazimo zahvalnost organizatorima koji su ne samo ove večeri Čajetinu predstavili javnosti kao grad otvorenog srca. Nadamo se takođe da su ispunjeni svi uslovi da se posle večerašnjeg programa niko od posetilaca ne oseti neraspoloženim i mrzovoljnim, poput šalterskih službenica ili pospam, kao naši narodni poslanici na sednicama Skupštine koje prenosi RTS. U to ime, a u cilju kompletnog relaksiranja, predlažemo vam da se i nadalje zabavite uz naš beat band koji je uveliko dokazao da zna svoj posao. Inače, danas je još uvek 10. avgust ili 11. ili nije bitno. Nije bitno. Vreme da se privodi kraju prvi rad, da se privodi kraju i ovaj radni dan jubilarnog petog uličnog Eskog kabareja, jedinstvene i neponovljive manifestacije Eskog duha. Pošteno je da vas još jednom podsjetimo, ako ste bili zadovoljni našim večerašnjim bogatim programskim sadržajima, molimo vas da za jedno spontano hvala aplauzom koje ćete uputiti našim dokazano preduzimljivim organizatorima Eskog kabareja. Još jednom hvala onima koji su omogućili da naši nagrađeni aforističari udišu zlatiborski čist vazduh. Studentsko odmaralište Ratko Mitrović na Zlatiboru, hotel Dunav na Zlatiboru i muzeju na otvorenom Staro selo u Sirogojini. U organizaciji ovako velikog i zahtevnog posla na pomoći se zahvaljujemo i našim starim znancima koji su uz nas svih ovih godina. Osnovnoj školi Dimitrije Tucović iz Čajetine, preduzeću Zlatiborac iz Mačkata, hotelu Palisad i prodavnicama nameštaja Simkom i Onix. Takođe, da pozdravimo i Snežanu Đenić, predsednicu organizacionog odbora. Zatim Nikolu Smiljanića, člana organizacionog odbora. Arsena Đurića, narodnog poslanika i predsednika Turističkog saveza Zlatibora. A tu je i Rajko Pelverović, član organizacionog odbora. Zatim Zoran Bogdanović, kreator ulične zabave i autor himne kabarea. Dragan Novaković, član žirija i organizacionog odbora. Rada Jovanović, pisac scenarija i tekstova. Biljana Zdravković, član organizacionog odbora i reditelj igranih tekstova. Mirjana Lopin Drizo, alfa i omega organizacionog odbora i koautor teksta. I eto malo o mojoj polovini i voditeljskog tandema, mojoj malenkosti, Slobodanu Bobanu Ljubičiću. A sad molim vas da lepo zapišete u svoje podsjetnike. Idući letnji ulični Erski kabare zakazuje vam neizostavan sastanak na istom mestu polovinom avgusta 2013. godine. Ako Bog da, u boljem i veselijem vremenu i bezbrižnijem raspoloženju. Do sledećeg susreta i 6. Erskog kabarea, naši najdraži gosti, domaćini i izvođači, neka vas prati dobar vetar i ne zaboravite, ostanite i u buduće naši najdraži odani prijatelji. Doviđenja u avgustu 2013. Hvala! Grada, što si mi dala, srce puno sta. O što se seti, kišu da ti kupim i oblak mali, kojim tebe snim. Nemoj da budiš, oči moje snere, kad kiša pada, ja sam oblak sam. Devojko mala,
muziku, vešto da ljubim ja. Grada, tvoju visenku, opet da ljubim ja.